gledate jutarnji program na Studiju B. Vodimo vas na opštinu Čukarica. Promovišemo zdrave stilove života, sport, naročito kod najmlađih. Tim povodom moj gost je dr. Milan Pirnat, pomoćnik predsednika opštine Čukarica. Dobar dan, dobrodošli. I Željko Kukić iz Kulturne zajednice Krajine, Beograd. Dobar dan. Dobar dan i vama. Fudbalski turnir namenjen deci, zahvaljujući saradnji između opštine Čukarica i vaše zajednice. Pa evo da čujemo kako će biti organizovan, koliko će deca učestvovati na samom turniru. Pre svega, dobar dan vama i vašim gledalcima. Učestvuje 12 ekipa, znači očekujemo negde oko 160 dečaka mališana od 10 do 15 godina. Ovo je treći turnir, dakle već prelazi u tradiciju, koji organizujemo i svake godine se širimo. Blagodareći razumevanju opštine čelnika, opštine predsednika i pomoćnika koji su izuzetno agilni, prepoznali su interes, naravno obostrani interes, došlo je do saradnje i do organizovanja ovog turnira na Čukarici. Opština ima uvek razumevanje za ovakve stvari, za dobre stvari, naročito kada je reč o najmlađima. Pa evo da čujemo kako će opština da se uključi u sve ovo. Vi ste dali, obezbedili mesto gde će se održavati turniri. Sigurno da opština ima razumevanje. Mi često organizujemo nešto što deca do sada nisu imala. Pre prošle nedelje je bila čuvena trka slova, gde su u čast Duška Radovića trčale deca slova. To je već treća, jedina u Srbiji tradicionalna trka. A kada nam se Kulturna prosvetna zajednica Krajine obratila, ne da nemamo kud, nego su obe ručke prihvatili, predsjednik je opštine, gospodin Srđan Kolarić, se odmah saglasio. I eto, došlo je do saradnje. Nadamo se da ćemo i sledećih godina to raditi. Mi učestvujemo, obezbedili smo teren, obezbedili smo pehare, nagradice, monografije. Mi želimo da do godine to možda traje malo duže, jedan dan, dva, da probamo da organizujemo da Beogradski klub i deca Beogradski klub prime decu iz Krajine na jednu noć, da oni upoznaju Beograd, ovako je malo brzo, kuso. Oni su zadovoljni, to će biti, vidjet ćete i njihove radosti, njihovo sreću kada dobiju za nagradu za prvo mesto najboljih igrača i jedan mali obrokčić koliko to da se podmire svi troškovi na terenu. Dobro, ali možemo da pozovemo decu Beograda da dođu da podrže čitav ovaj turnir? Pretpostavljam da će biti potrebni i navijači koji će da bodre ove mlade fudbalere. Pa bilo bi dobro. Ja moram samo da dodam da je turnir međunarodnog karaktera. Nama dolaze naši ljudi iz Rumunije, jedna ekipa, dve ekipe iz Hrvatske, četiri ekipe iz Republike Srpske. Dakle, učestvovat će 12 ekipa i ovo ostalo je odavde. Naravno, deca se neizmerno raduju, proslavljaju. To treba vidjeti, tu radost. I ovo što kaže doktor, naravno, gledat ćemo da u buduće još to malo osmislimo više, da se deca druže, ne samo deca, nego da se i predstavnici pojedinih sredina, opština, upoznaju, da se razvije saradnja, bratimljenje i tako dalje. Da, bilo bi lepo. Gde će tačno biti turniri? Turnir se održava na terenu fudbalskog kluba Lokomotiva, to je u Makišu. On ima nekoliko lepih terena, oni će basu, oni izašli u susret. Čuli su da će to biti dečiji turnir i obe ručke za džabe su. Znate, malo je teže naći mesto odigravanja. Čukarica im se zahvaljuje na tome. Jeste da je naš klub, ali imamo pomoć i od kluba Jednoštanice i od kluba Čukarički u nekim rekvizitima koje su nam potrebni za turnir. Turnir počinje svečanim defilejama u 10:30. U 11 počinje sam turnir, bit će i predsednik opštine na otvaranju. Nadamo se da ćemo do 4 sata, pošto je to sve tako organizovano, da se igra na 4 terena odjednom i vreme je teško, a da bi što pre završili. Tu od jedno 3-4 sata završili taj turnir, podelili nagrade, oprostili se, do godine. Da.
lepo druženje dogodine kada očekujemo da to bude i malo duže i da ta deca zapravo ostanu malo u Beogradu i da upoznaju i vide Beograd. Kada govorimo o vašoj zajednici, da kažemo koje još imate aktivnosti, programe? Evo ja ću vam reći, prošle subote Kulturna zajednica Krajine je organizovala u saradnji sa Zavičajnim udruženjem Srba Korijeni iz Sombora u Somboru naučni skup pod nazivom Kultura Srba iz regiona danas, pogled u sutra. Odazvalo se desetak doktora nauka i kulturnih poslenika i mogu vam reći da je bilo izuzetno dobro. Isto pre 22. četvrtog Kulturna zajednica Krajina je organizovala prvi put, nažalost, trebalo i ranije, prvi put komemorativni skup povodom proboja jasenovačkih logoraša iz Jasenovca. Pre toga je bio isto naučni skup u Beogradu, niz kulturnih manifestacija, obeležavanja godišnjice rođenja velikih ljudi i to velikih događaja. Jednom rečju, Kulturna zajednica Krajina se brine, pokušava da očuva kulturni identitet Krajišnika, ne samo Krajišnika, nego uopšte Srba. Da, da se ne zaboravi. Tako je. Da ne zaboravimo i mi da vam ovako napred čestitamo slavu, opšte Čukarica u nedelju slavi slavu i da pozovemo sve Čukaričane da budu deo. Zovem vas sigurno da slava će, domaćin slave je gospodin Milan Stojić, predsjednik Skupštine opštine. Ona kolače seče u crkvi Svetoga Đorđa. Biće na Litija i pozivamo sve, ne samo Čukaričane, pozivamo i vas da nam uveličate vašim prisustvom slavu. Da, sudija biće biti tamo da to sve izabeleži, dozvolite na što stigari. Ako mi samo dozvolite, da u ime Kulturne zajednice Krajine se zahvalim predsjedniku opštine Čukarica, predsjedniku Srđanu Kolariću, izuzetno vrednom čoveku i sposobnom, izuzetno vrednom čoveku, gospodinu doktoru Milanu Pirnatu, da se zahvalim sponzorima firmi NAIS, koja nam sponzoriše Kulturnu zajednicu Krajine i verovatno, da li Frikom još, ko još? Frikom, omladinska zadruga Čukarica i imamo još neke sitnije donatore. Da, i da se ne zaboravim, sportski žurnal i gospodin Matešić, svaka čast i njima i TV SOS kanalu i svima i vama, naravno, vašoj kući koja je ovako oberučke prihvatila da dođemo i tako dalje. Jer ovo nije prvi put da Kulturna zajednica Krajine je ovde prisutna i nadamo se da ćemo biti u buduće sa nekim kulturno-etno sadržajima i tako dalje. Sigurna sam da ćemo nastaviti lepo druženje. Hvala mnogo na gostovanju. Pozvaćemo još jednom sve da budu tamo i da bodre mlade fudbalere. Dakle, fudbalski turnir subota 10:30 stadion Lokomotiva u Železniku. Jeste. Hvala mnogo. Vi ostanite uz nas. Za neki minut vodimo vas na stari dih.